Ne. Fijak je stari ulica Maluta, to, a? To znam. Ne znam. Ne. Sigurna sam da sad znate već ko je. Sonja iz operacije Triumf. Ćao, mačko, si se ti uvalila. Ćao. Ti sigurna tu kod Ere? Mislim da jesam. Dobro, pustite ruke, ću ja da se rukujem. Ero, ali bi smela ti sad da se otkriješ? Ko ja? Da. Prvo moram da podučem ruku pa da se otkrijem. Pa nećemo pred narodom. Ko dobro, zato smo se i pokriti. Samo se vi pokrite, uživajte. Sad će kafica, čaj, cigareta. Imaš hrabrosti. Je dolazi kafica? Kafica stiže. Super. To pod obavezno i jagode sa šlagom. Da, i šampanjac. I šampanjac. Samo se nije opustiti. Pa uvek ste bili kuća domaćinske, naravno. Da, naravno. Jeste, mi uvek, naravno. Grof nikada nije bio Cicija, tako da kod nas sve na široko i ne zvolite. Kako je prošao koncert u Sava centru? Prošlo je super, to se čuje po tome što ja nemam glasa da pričam. Jesi malo promukla. Da. Bilo je odlično. 3 sata, energično, 4000 devojčica koje vrište. Svaka čast. Čuli smo i za neke balone. A da, ja sam čuo za neke balone, kaže, to je... Pomahnitali obožavatelji. Ludlo, kaže, ludlo, ludlo. Da, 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 100 balona su napravili sa mojim imenom i puštali su sa balkona. I kakav je osjećaj kada vidiš sebe da... Sigurno se svana ježi. 4000 ljudi ispred tebi, da svi vrište kad izađeš da pevaš i da ti bacaju te balone i da svi su došli tu stvari da čuju tebe. Znaš kako osjećaj je bio takav da ja to nisam ni videla. Nisi stigla da vidiš. Reflektori su mi toliko bili onako, bili u oči da nisam ni videla. Ali brisak je tu. Ja ću da vrištim. Evo, ja ću da vrištim u studiju. Ne moram u areni, u areni. U Sava centru. U Sava centru. U Sava centru, da. Ispričali su mi posle šta se desilo i toliko mi je bilo krivo što nisam videla. Ja pretpostavljam, pa kome ne bi bilo krivo, to je stvarno nešto divno. Ja moram da pozdravim devojku koja je to sve organizovala, Maja Brnić. Maja Brnić? Odakle je Maja? Maja je iz, ubiće me sad, nemam pojma odakle, iz Negotina. Iz Negotina. Živi u Beogradu, studira. Pozdrav za Maju, sad u slučaju Maja, nemoj da izostaviš nijedan Sonji koncert. U mene se zaljubio, to je Vlajnica neka osjeća. Zašto mislite da je Vlajna? Tamo od Negotina. A da, tamo su. Da, da, Vlajnica, to samo Vlajnice znaju da urade. Kaži mi, isto znamo da imaš band koji se zove... Chicks and Freaks. Chicks and Freaks. I svirate i čujem da ste odlični. Pa da. I kakvi su ti planovi sa bendom? Planovi su da najzad krenemo da pravimo svoju muziku. Do sad smo svirali tuđe pesme, mislim da je vreme da radimo nešto naše. Mi vas podržavamo u tome. A što ćeš ti nama da otpevaš? A do tada ćete da pevate druge tuđe pesme, da? Da. I čiju pesmu ćeš sada pevaš? I ja samo da se nadovežem, ja se izvinjam. Malo pre sam stvarno devojku slušao sa zadovoljstvom kako ona to radi. Svaka ti čast i bit ćeš zvezda. Ja sam teška vanja. Posebno, evo 40-godišnje iskustvo kad kaže da ćeš da budeš zvezda. Znaš zašto on misli da ćeš ti biti zvezda? Zato što si sa njim u krevetu. Da, ja mislim da je zbog toga. Nije, nije zbog toga. Tako to ide preko kreveta do zvezda. Kad ti kaže tvoj era, veruj mi, svim mojim koleginicima do sada, kojima sam rekao da ti biti... Koji su bile sa nama u krevetu, postale su zvezde. Šta me bre, samo vezujete za krevet. Nemojte, čekajte, pusti se čovjeka da kaže. Pa čekajte, vi ste poznati kao svetski švaler, mislim, je li to neka loša etiketa za vas? A otićemo se, pa gledajte, ima šta i da vidite. Izvoli, Sonja, da čujemo bezna. To bi baš volela. To bi baš volela. Izvoli. I naravno, Le Freak. Le Freak, smo dobro. Sometimes I love you, sometimes you make me blue, sometimes I feel good, at times I feel you.